Dame i gospodo, režimski mediji su poslednjih dana kao namerno i unisono dizali izvesnu paniku javnosti šta čeka Aleksandra Vučića u Vašingtonu, pred kakvim će biti iskušenjima, kakvim se opasnostima izlaže, kakve će pritiske na njega vršiti i tako dalje. Ja mislim da je to sve bilo nepotrebno, suvišno, da su uzalu takvo raspoloženje stvarali u narodu, jer Vučiću u Vašingtonu ne preti zapravo nikakva opasnost. Ako će on biti odlučan u odbijanju bilo kakvog rešenja koje bi Kosovo i Metohiju izdvajalo iz ustavnog sistema Srbije, onda nema čega da se boji. A s druge strane, za američkog predsednika Trumpa ovo je vrlo delikatan trenutak. Ubeđen sam da je predsednik Trump svestan da je prošli put pobedio zahvaljujući podršci Srba u onim državama u kojima je Clintonova sve do pred izbore vodila. Srbi su se organizovali i podržali Trumpa. I on je pobedio u Michiganu, u Wisconsinu, u Ohaju, u Pensilvaniji i još nekim državama. Ovoga puta, ako se Trump bude korektno ponašao, ophodio prema Srbiji i s poštovanjem prema najvišem političkom predstavniku Srbije, Srbi će još masovnije za njega glasati. Još organizovanije će pristupiti izborima. Govorimo o Srbima koji imaju američko državljanstvo. A ako mu se desi da uvredi Srbiju, da vrši pritisak na Vučića i tako dalje, onda sigurno ne može računati na glasove američkih Srba. Dakle, on treba dobro da razmisli o tome i da se tako postavi. Ukoliko izrazi poštovanje prema Srbiji, ukoliko još izrazi stav da je Srbija nepravedno bombardovana, o čemu je ranije govorio, ako izrazi stav da se ne može dovoditi u pitanje teritorijalni integritet Srbije, sve će biti u njegovu korist i on se može nadati da će sa sigurnošću pobediti. Dakle, mi srpski radikali smatramo da tu nema razloga za zebnju. A Vučić mora da bude čvrst i odlučan. Šta mu se tamo može desiti? Ništa. Neće ga tamo ni uhapsiti, ni ubiti, ni čerečiti, ni bilo šta drugo. Jednostavno kaže, što je bilo poznato za bivšeg ruskog, odnosno sovjetskog ministra inostranih poslova Andreja Gromyka. Mister Njet, pa i ruski ambasador tadašnji, odnosno sovjetski, u Ujedinjenim nacijama, na sednicama Saveta bezbednosti, važio je za mistera Njet. Ne može. Kogod kaže Kosovo nezavisno, ne može. I gotovo. Nema šta više da se raspravlja. Dosta smo raspravljali, dosta je Srbija popuštala, dosta je Srbija išla nizlako u Evropskoj uniji i Americi. Srbija mora imati odlučne stavove po svojim egzistencijalnim, vitalnim pitanjima. Srpska radikalna stranka je veoma zadovoljna što je opozicija u Crnoj Gori pobedila na izborima, a sad prijateljski nastojimo da skrenemo pažnju da ne smeju dozvoliti da tri pobedničke stranke dođu u unutrašnje sukobe, da se pojavi nesloga po bilo kom pitanju. Kad se formira vlada, ta vlada mora biti oprezna. Odmah se mora, naravno, ukinuti ovaj nakaradni zakon o verskim zajednicama. A onda krenuti u borbu protiv kriminala. Sva ostala pitanja ostaviti za kasnije. Najvažnije je da se sačuva jedinstvo ove tri do sada opozicione stranke koje bi trebalo za izvesno vreme da preuzmu vlast. Upozoravamo da je Milo Đukanović spreman na svakakve prljavštine, pa
pa čak i ovaj miting koji je zakazan za 6. septembra sa sobom nosi velike opasnosti. Ne sme mu se ići na ruku. Srbi moraju biti mirni, staloženi, koncentrisani na svoje osnovne ciljeve. I ne smeju dozvoliti da bilo ko izaziva versku ili međunacionalnu mržnju u Crnoj Gori. To su opasnosti koje vrebaju pre svega od dosadašnje vlasti. Njima je u interesu da se Srbi i muslimani u Pljevljima, na primer, međusobno zakrve, nekim drugim sredinama u Crnoj Gori, ili Srbi i Albanci, a to ne sme niko dozvoliti. Imate li vi neko pitanje? Ja mislim što se i misli na pitanje. Pa evo, ja mislim kratko i jasno. Koncizno, a sve je rečeno. Sve je rečeno. Ja bih vas pitao. Izvolite. Šta mislite, zašto nemamo vladu toliko dugo i zašto parlament do kraja nije postizan? Pa zato što Vučić igra cice mice unutar svoje stranke, na srpskoj političkoj sceni, a i u celoj Srbiji. On će ipak uskoro i formirati tu vladu. Ako misli da ispelja ovo što su sada naprednjaci zabrljali, mi ove izbore nismo priznali, onda je najbolje da sad takozvanu koncentracionu vladu formira i ovo što je u nekoliko navrata obećavao, nove izbore za godinu i po dana. Najbolje bi bilo nove izbore da zakaže, republičke koji bi bili zajedno sa predsedničkim u decembru sledeće godine. Idealno bi bilo na Svetog Nikolu. Imali smo i ranije izbore koji su se držali na Svetog Nikolu, 19. decembra sledeće godine. Do tada treba promeniti izborni zakon i ukinuti sve ovo što se loše dešavalo u izbornom procesu. Da se ucenjuju birači, da se potplaćuju birači, da se upisuju nepostojeći na biračke spiskove, da se glasa sa duplim ličnim kartama i tako dalje. Svi smo svesni šta se sve dešavalo. I svi smatramo da to treba svakako isključiti iz našeg političkog života. Ako pristaju naprednjaci i Vučić da to urade i da sledeći put imamo čiste izbore, onda, naravno, mi ćemo imati strpljenja, bez ikakve žurbe ćemo pristupiti pripremama. Ukoliko smatraju za godinu i po dana da mogu na izbore izaći pod istim uslovima kao sada i služiti se istim sredstvima i metodima, onda će se to loše za njih završiti. Beogradu su uglavnom priče, jedno od glavnih pitanja je može li se nešto naučiti od crnogorske opozicije? Kako je vaš mišljenje? Pa drugačija je sredina Crna Gora, drugačija je Srbija. Nema šta da mi naučimo. Tu su tri opozicione stranke koje su se ujedinile po pitanju zajedničkog interesa da se otada se vladavine Demokratske partije socijalista i Mila Đukanovića. U Srbiji mi ne vidimo na koji bi način mi, srpski radikali, na primer, mogli da sarađujemo sa Draganom Đilasom, Vukom Jeremićem ili Boškom Obradovićem. Između nas su svetlosne godine, udaljenosti i možemo samo o jednoj stvari sa drugim strankama da dogovaramo, a to je oko kontrole na biračkim mestima. Ja da s njima formiramo vladu, sa prozapadnim strankama, sa antiruskim strankama, mi to nećemo. Ima li još neko pitanje za koga vi radite? Srbinu. Hvala vam što ste se odazvali.